htio sam te pitati, kako si radio s jako puno trenera, koji je zapravo trener na tebe ostavio najbolji dojam? Kruno Jurišić. Ozbiljno? Da. Wow. On je jako znao nogomet. Znam da mediji nisu njega volili, ali on zna puno nogometa. I siguran je u to. Viš. To mislim, je najviše sviđa kod njega. Mislim, njega su mediji baš ono, možda jedan od rijetkih ljudi kojeg su mediji više razapeli od tebe. Ali to je onaj period koji smo pričali o Dinamo da je došao, ne znam, da je Capello došao, onda u Dinamo vjerojatno ne bi bolje prošao. Onda to, u tom trenutku trener Dinama ili Samir biti je bilo ono... Imao je dobre treninge, sviđa mi se jako. I kako je pričao, ima stav, ima samopoznanje. Jer on je u Dinamo, pazi, to je se zaboravilo, on je u Dinamo došao kao prvi put, kao trener Belupa, on je bio viceprvak s Belupom. Znači, on je s relativno malim klubom napravio ono jako velik uspjeh. No, međutim, onda kak se vraćao u Dinamo i tako dalje, tu su ga jednostavno mediji totalno izžvakali. E tako. Ali kažeš, što se tebe tiče, ono, najbolji. Dobar trener. Jako dobar. A uspoređujući ga, recimo, s ovim u Getafeu? Ne, ovaj tamo je za mene bio najbolji. A po čemu se to recimo vidno? On zna već, ne znam, on je bolji. Mislim, tamo sam napredovao više kod njega. Znači čekaj, hoće mi reći, znači igrač, neovisno o tome što... Ja tamo nisam igrao u sredini terena, nego sam igrao u lijevo krilo. O, ne? Da. I stalno sam ušao u sredini terena, to ono, najviše dogovaralo svega. Nisam mogao tu sredini. Znači ovo, što, kao Papu Gomez u Atalanti, ne? Ta neka varijanta. Da. On mi je tu našao i rekao, tu ćeš igrati. Ja sam, ono... To nikad nisi u Dinamo zapravo dobio tu poziciju. Ne, ja sam, kad sam došao, ja sam igrao desno krilo. Desno si, Modrić je bio tamo. Da. I tu igrao sam dobro, ali nisam ugodno, nisam se osjećao. Mislim da meni je to nekako, što bih rekao za tebe, dosta logična pozicija. Da se možeš zabavljati u sredinu, da se namještaš na pucačku nogu. Mm-hmm. Znaš, ono, nekako se samo od sebe to nameće. Da. Tako da mi je toliko čudnije da zapravo u Dinamo nikad ti neko to nije rekao. Ne budi tu kod linija, nego uđi u sredini slobodno, radi šta hoćeš i to je to. Samo u sredini lijevo. Tako sam igrao Getafe. Igrao sam puno bolje. Da. Ovo je malo onako pljuska svim našim trenerima, ne?